Bože moj, dragi gumin, dobrodošli mi svi u još jedan video. Ovo mi je nedostajalo da mogu da uradim. Znači, imam danas za vas ovdje ispred u mojoj Claudio Donatelli, ovaj iz metanova, ovaj kutiji, prepunoj Emptisa. Imam jednu veliku promjenu što se tiče toga koju ću da vam saopštim. I... Znači, ono, ovo će biti dugačak video itd. itd., jel, moj MTC klasika. Ali, pre nego što krenemo, ovdje sam, znači, pre nego što krenemo sa tim, ovdje sam donala, znači, sve što koristim za kosu. I sad ću sve to da vam pokažem, pre nego što krenemo video, zato što ste me toliko ishvalili i hvala vam, dobila sam toliko more komplimenta od vas za kosu, divna ti kosa, jovina, prokletnice, tako ti je lepa kosa, obožavam tvoju kosu, šta radiš, kosi, kako ovo, kako ono. Tako da sad ću vam kažem, ja tvrdim uporno da nije ništa, ali ispada da lažem, ali sad ću vam sve do detalja objasniti. Prije nego što krenemo sa tim, na usnama imam Cork Dose of Colors, koji mi je kao neka pustinja, nekako mi daje mi premalo, a ne treba ovo ulje da stavljam, zato što sam jednom stavila i onda se... Ovaj Carmen se dizolvira, mislim svaki taj mat ulje preko, treba neki lip gloss, ali nisam ga uzela u onom Shop My Stash-u. Ali dobro, živimo u momentu. Ovo je ono malo Avonovo ulje. To je to, na očima imam Alien paletu, zato što sam odlučila da je to moja sljedeća paleta koju ćemo narednih 7 dana da ono dubimo. Ove, imam na sebi, snimala sam tutorial. Ajde da vam sad, pošto sam koristila 600.000 boja, uglavnom, ova paleta je u pitanju. Imam Aurine trepavice na sebi i to je to. Na noktima imam China Glaze, u jučerašnjem videu sam vam rekla koja nije da se zaboravila. Jebi. Ovi, tako da to je to. Na sebi imam... padam ovdje. Na sebi imam ovaj body iz Zare koji obožavam, imam svoju prekrasnu kosu i imam ove njihove biciklističke iz Limitless Contour kolekcije i to je to, možemo da krenemo sa videom. Samo malo da vam se približim za make-up, jako sam zadovoljna kako je ispalo, mislim da ova trepavica, i ja i trepavice. Na korak sam da odustanem od njih, ali ne dam se, jako sam tvrdoglava. I ne interesuje me ništa, koja jako, jako suva i nekako, ne znam, uglavnom jedini... Evo, samo se, ako ne mogu spoljeniti. Imala si, brate, 2 sata. Svo vrijeme sam radila, svo vrijeme ljubavi. Znači nisam sela, bukvalno. Otišla sam da pojedem ono grožđe samo, da ne umrem. Žalit ću se ja gminama. Gmine su na moj... Gmine su na moje strani. Vidit ćeš kad krevat te ostaju komentar. Kad će Ivan, ja ti idem live podcast sa Ivanom. Šta je zatreš u kuhinu, oj, brate... Brujeći ti to. Nije, jesu, par mi, ajde, idi. E, ja samo je. Imaš vode? Vode. Dobro. Ok. Kanto je sve ovo. Upravo sam shvatila nešto od mene. Znači, ovdje ima jako puno stvari, a ja kad krenem da trtljam, bolje da snimim poseban video za to. Tako da dobit ćete poseban video za kosu, nemojte sad da me ubijete, ali sad sam, bukvalno evo sad sam u hodu sam shvatila da je bolje tako, jer znači umreću ako budem sve ovo prešla s vama i još da pričam o kosi. Tako da sljedeći video će biti to. Ok, ajde idemo na ove MTC. Ono što sam rekla da hoću da donesem ovaj odluku, to jest da sam donala odluku u vezi nečega, jeste da sam odlučila da više ne snimam za vas MTC-e, one snimaću i dalje, ali ne onako kao što ste navikli. Znači, ne želim više da snimam moje klasične MTC-e zato što smatram da su oni postali ultra giga mega dosadniji. Zašto? Zato što
neke stvari, znači, ok, sad nema više diplone, ali ne znam, moj aceton koji koristim, stvari neke tako, ne znam, gel za tuširanje, ovo ono, ili ste već vidjeli pod broj 1 5 biliona, bilijardi puta, moje omiljene proizvode, ili je to nešto što ste vidjeli 100 puta u drogerijama i sami, ono, kada odete kupite sebi, šta sad da vam to pokazujem, nekako mi je to dosadno. Pa sam misla, naravno, vi imate apsolutno pravo glasa dole u komentarima da me preokrenete svoje moje odluke ako vam se to ne dopada, slobodno se izjasnite. Uglavnom, plan je da sada, bukvalno u MTC-ima vam pokazujem samo proizvode koje sam potrošila, koje nisam do sada vam ikad pokazala i da podelim sa vama moje onako finalne utiske u vezi tih proizvoda i make-up. Eto, ta dva. E sad, da li se vi slažete s tim ili ne? Pošto je, ja mislim, MTC su nešto što sam bukvalno od početka ovog kanala snimala redovno, najredovnije od svega, tako da ovo je jako veliki serijal ovde, tako da, eto, razmotrit ću sve što mi napišete i mogu da vam udovoljim. Eto, čisto sam omisla zbog vas, najviše da vam ne bude dosadno. Eto. Tako da to je to. Idemo sada. Znači, prva stvar koju vam pokazujem jesu ove dve kreme. Ja mislim da ovo nisam do sad pokazivala. Ako jesam, nebitno. Znači, zapamtit ću sad. Ovo su, ova pogotovo, znači, ova stvarno nije loša kremica. Ovo su Nivea SOS, mislim ja je tako zovem, ali nije, ovo je neka antibakterijal, zato što su boje slične, a ova je Intensive Moisture Natural Almond Oil i Shea Butter. Ova krema je prelepa. Predobra, kupila sam je opet, imam sad već skoro ću potrošiti i još jednu sam naručila. Znači, stvarno je super. Ova je isto super, ali ova je više da je staviš u tašnu i da je nosiš u tašni, zato što je onako onaj tip kreme koja je onako light varijanta i nije toliko jaka, nije toliko buterasta, nije toliko hidratantna kao što je ova. Ova je onako uveče. Ovu koristim uveče, ovu koristim preko dana. Znači, stvarno su superiška i moja vam je apsolutna preporuka da probate. Brutalne su ova, tako dobro miriši, znači, savršenstvom. Zatim idemo dalje. Kad smo već kod Nivea, ovo je najveće govno, sranje, đubre, lavasura, znači, totalna, ono, promašaj, fail, hiper, znači mrzim ovaj proizvod, zato što mi je trebalo 150.000 bilijardi godina da potrošim ovo. Naložila sam se, zašto? Zato što obožavam ovaj primer i toliko sam bila sva u tom, ja kažem primer, to je serum, toliko sam bila ono kao, jao, serum, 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 i ovaj je izašao novi, je rekao, jao, ajde da prvom gledam se takmiči s ovim L'Orealovim, sigurno je dobar, 100%. Znači, ovo je toliko lepljivo i toliko tanko i toliko i peče čak kad ga stavim, znači da li ima tog alkohola previše ili šta, znači nikakav je, ne valja, ne sviđa mi se, znači plus, pogledaj molim te pakovanje, znači prvo moraš ovo čudo da odvrneš, razumeš, pa onda imaš ovo govno, ovo se više ni na acetonima ne koristi, gledaj ovo, šta ću ja s tim, pol litra ovoga isuri ili jedna kapljica. Onda kad stisnem, znači eksplodira, na ju, katastrofa. Mrzim ovo kad vidim ovako, ovo ne mogu da podnesem. Pogledaj ovo kako ima ovu lijepu pipeticu, fino, znači ko žena gospođa, razumeš sebe, napipkaš koliko hoćeš, razumeš i zdravo. Ovo katastrofa, još ima ovo, mrzim tako kad nešto moram da zatvaram u kupatilu, pogotovo ono kad su mi ruke od krema i šta znam. Nebitno, ovaj sam proizvod za sebe je bio katastrofa, ne nikako grozan, uopšte nije bio hidrirajući. Kad smo već kod L'Oreala, ovo čudo je predivno. Možda ovdje imam još jednu, ili sam je bacila kao da ne bude duplikat. Još jednu ovu sam potrošila, nebitno. Ovo čudo je nešto što je stvarno... Ne mogu više da vam ovo preporučim. Ovo sam vam pokazala u videu gdje sam vam pokazala kako skidam šminku i moja kao ta neka večernja rutina. Ovo je it's a must proizvod sad u mojoj skincare kolekciji. Stvarno je superiška. E sad su dobili ovaj noćni i neka od vas gmina ga je pohvalila u komentarima. Ja ću ga definitivno isprobati i to je to. Stvarno ne mogu da vam kažem, znači sad bi mogla pola sata pričam koliko je dobro. Toliko onako gusto, kao
onako sluz neka, hidrirajući, predivni, miriše predivno, ništa me ne pecka, lepo se kombinuje sa bilo kojom kremom, znači stvarno je fantastičan, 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 ultra, giga, mega preporuka, jako velika preporuka. Predivan. Zatim, idemo na, ovo je L'Oreal Hyaluron i L'Oreal, čitam L'Oreal, Hyaluron Specialist Replumping Moisturizing Micellar Water. Ovo čudo plus HA, Hyaluronic Acid, da, za sve tipove kože. Ovo mi je predobro. Predobro, predobro. Bioderma je nešto što obožavam i to je stvarno najbolja micelarna voda, ali ovo skoro pa kao bioderma. Stvarno je predivan, divno miriše, jako je nežan za oči, stvarno je superiška, ono, totalne preporuke. Trenutno koristim ovaj gel za pranje lica. Dobro, znaš kako? Ništa ne može biti blago kao bioderma. Bukvalno, ali stvarno ono, radije bi recimo koristila ovaj nego Nivein, ovaj nego Vichy, ovaj nego La Roche-Posay micelarna, fuj, užas. Stvarno je, kad kažem da je nežna, onda je nežna, meni je to jako bitno. Ajde bre, ovako izgleda i ljubičasta je i ta što koristim sad za ove, za lice. Odakle ovo čudo ovde? Ovo sam i zaboravila. Ok, ajde, vadim sad ove neke te za lice, pa ću vam to ove prvo pokazati. Znači, ovo je Garnierov ovaj cleansing gel wash, superiška, odličan, nežan, smrdi jako na ništa, nema nikakav miris, ali ono, ok, superiška je stvarno brutalan, brutalan, brutalan. Mislim ipak da je ovaj L'Oreal nekako gušći i jači, a sad možda neka od vas voli da to bude onako vodenasto, nežno i jedva da te dotakne, ali ovaj, super je, stvarno. I kupila bi ga ponovo. Zatim još jedan dragulj. Ovo bi vam preporučila ako imate suvu kožu, mine, znači stvarno je odlično. Ovo je Extraordinary Oil, cijela, ima kao ta cijela neka ovaj, kolekcija. Milk in Oil Makeup Remover for Softer Skin, Gently Cleanses and Removes Makeup, Comforts and Softens with Rose Hip and Passion Fruit Oil Extract za dry skin, face and eyes. Uopšte ne peče oči, stvarno, čak mi rastopi onu onako naša ona klampovi maskare, divno, divno, divno sve, samo onako možda malo je neprijatno, pošto kad stavljaš mlijeko, onda to bude onako hladno na lice, ja recimo ne volim, znaš ono što se prodaju, one onako cooling za podršnjake i takve stvari, ja to nikad ne bi mogla da koristim. Znači, odjebi od mog lica, ako si minus 10, i ono žene kad onako stave u frižider kašike i to znači, ne, samo vruće i mlako, volim, ništa drugo, znači ne mogu to da podnesem, tako da ovaj, što sam ja sad to počela da pričam, da, ako, znaš ono, imaš problem kad staviš to mlijeko zbog njegove hladnoće, onda je to malo, ono, kao minus, ali je toliko kvalitetno, stvarno hidratantno, znaš kakva ti bude koža, kao bebina guza. Ja recimo volim da koristim i micelarnu, volim da koristim i ovo u jednom tom, znači stvarno je super, zato što, znaš onako to, kad toliko tih klenzova imaš u toku ovaj večer i onda nekako od tog silnog čišćenja i ovaj, ti bukvalno na najnežniji način skrabuješ kožu, onako ti spadnu one sve sranja, razumeš, što ti se kače, tako da je super i stvarno bih vam preporučila, baš je onako jako lijepo miriše i super skida i najuporniju maskaru, totalni plus i ovo je nešto što definitivno ću opet kupiti. Zatim imam ovo ulje, ovo je Garnier Bio Repairing Hemp, ne znam, mislim da mi je ono sa pipetom bolje nego ovo, ne znam, nekako ovaj, kao da mi je bilo onako, znaš kako, ovo mi je onako više kao na silikon, više mi je nekako razvodnjeno naspram onog, ono mi je onako bilo baš ulje, a ovo mi je onako više kao neka mala žvala, razumeš koju razmažeš, ne znam kako da vam objasnim, a za ulje očekujem da bude mašćura i to mi je najbitnije, a ove, tako da mislim da je ono sa pipetom bolje, ona neka lavandel, šta je to bilo, ne znam, ne mogu da se setim, ali ono ulje ko ulje, super iška, jako je ovo štipa, ako ti uđe u oči je najbolje. Zatim šta ćemo, može ovo, ovo sam prvi put koristila, ovo je neka 3 Minute Miracle maska, The Power Treatment Daily Conditioner, Pantene Pro V. Ovo mi je Ivan kupio i ovo, ono, okej, šta znam, ali ništa nešto specijalno.
Stvarno, oni su ranije primali, sećate ono na početku mog kanala, ona pena koju sam stalno koristila, kako je to bilo dobro, i onda su to povukli i sad su nam oduzeli diplomu. Ja stvarno ne znam, znači, šta ćemo mi s našim kosama? Tako da to je to. Zatim, šta imam još? Imam ovu masku. Ovo je Frudija. Jeste probale ovaj brand? Vidim da imaju i neke balzame, nešto za telo i šta ja znam, baš me interesuje. Ove, izgleda ovako. Bila je jako, jako, jako lepa. Baš sam uživala, stvarno. I onako baš hidratantna, full on. Ali recimo ova... Mada super je ova bila. Čekaj, mislim da sam dve ove potrošila. I ova je bila sranje. Ova je bila samo fun and games. Znači ova kao sa Evelyn sa ovim glitarom. Ono kao čisto fore radi, ali je znači govno od maske. Shit, smeće, ništa, ništa ti ne hidrira, ništa ti ne uradi. Čekaj, gde mi je ova dva? Je mogu da sam baca? Ne znam, možda sam utripla, nemam pojma. Uglavnom, ova je superiška. Stvarno vam preporučujem, jako je hidratantna. Ova je borovnica i ništa. Da, ovaj sheet maska je bila. I mogu vam reći da ova Frudija ima mnogo bolji ovaj, nego ovaj garnijer, mnogo bolji taj oblik tog čaršavčića, razumeš, za lice, te maske. Nekako, ili moje lice više nekako paše u nju. Ova isto superiška, hyaluronic acid, bla bla bla, watermelon extract, super je onako refreshing skroz, ali ona njihova, oh bože moja kosa, ali ona njihova, ovaj, što je baš onako, onako plavičasta, ona hidratantna, tam je super. I znaš koju još volim, onu, onu charcoal, ona onako crna skroz, što u suštini je kao za masniju kosu, kožovina, ne kosu. Ove, tam isto super, volim to. Iako imam suvu kožu. E sad, imamo od Afrodite karoten, beta karoten, vitamina E i ceramides. Hypoallergenic perfume, anti-wrinkle, bla, bla. Uglavnom, ovo je od ove Afrodite maska i stvarno mine, ovo je top. Ovo je topina. Ovo je nešto što, što mogu da vam preporučim ultra giga mega hiper na kvadrat. Ako imate suvu kožu, ovo će znači, učiniti da vaša koža bude kao bebina guza, onako samo ti dođe da se ovako razumeš, pipkaš i štipkaš, stvarno je fantastična, ja, izuzetno. Znači, ja nju stavim, onda sačekam bukvalno minut, dva, onda onako moja toplota lica rastopi nju još više, onda onako krene da se razliva, ne bukvalno, ali ono onako smekša skroz i onda još jednom uzmem pa je umasiram isto tako još jednom, znači bukvalno dva, tri puta. Ja nju umasiram, znači ovu jednu, jel tako, ove, i stvarno ujutru kad se probudim, pošto, pogotovo što ja spavam, onako ja totalno ovaj, zaranim u jastuk i katastrofa kako spavam, ovaj, ali ništa, to ne upije, isto kad se probudim bude kao i ovaj, kad sam, mislim ne isto, ali osetim onako da mi je skroz hidratantna koža i stvarno je super, super maska. Ovo je već druga koju sam probala od njih, mislim da sam probala ono neku isto, neki buter, nešto onako na braunje pakovanje i bila je odlična, odlična. Zatim imam dve ove farbe koje sam koristila. Ove, stvarno su super, jako mi se sviđa ova boja, jako mi se sviđa što je ispod tako na brown, totalno mi je jesenje, brutalno. Znači u pitanju je 7887 Scarlet Red, švarskov palet, intensive color cream, da, to je. Eto, ovako izgleda, to sam koristila i pre toga se nisam farbala jako dugo. Zatim, potrošila sam. 3D Power Lashes od Aure. Ovo je govno. Znači, shit, katastrofa, ništa mi se ne sviđa, apsolutno, apsolutno ne. Zatim, potrošila sam ove. Ove su još gore. Majka mi moja. Još gore od ovih. Ništa ne valjaju. Trenutno na sebi imam ove 26 Boomerang. Ove su najgore. Ove su najgore. Ove zelene su najgore. Znači, toliko su nekvalitetne, toliko je debela ta trakica koja ide na tvoj kapak i kako su je isekli u proizvodnji, nisu dobro sekli, nego onako ima prvo jedan višak tipa ono 2-3 mm plastike, te crne, pa onda tek kreću kao te dlačice.
Znači, znači nula. Nula, bukvalno nula. Jako sam ono pist, razumeš? I sljedeće koje ću da kupim, probat ću one Ardell u Aleksandru, da izaberem neke dobre. Ako znate koje su ovaj, top, slobodno mi napišite dole u ovaj, u komentarima. Tako da ne preporučujem ove Aurine nikako. Ja sam prije koristila, probala sam one neke Dolls, njihove te su bile baš lepe, ali to je bila neka ne, kolekcija limited ili nešto, nemam pojma. Te su mi bile okej, okay, ali ko zna, to je bilo pre 100 godina, kakvi su bili moji standardi tada. Tako da to je to. Zatim, potrošila sam NYX Honey Dew Me Up ovaj primer. Ovo je onako onaj što je kao med. Super je primer, sviđa mi se kako funkcioniše, sviđa mi se šta radi, sviđa mi se njegov consistency, formula, sve super, ali ja ne mogu s ovim pakovanjem. Znači, ovo pak, znači, izgleda ovako, ima ovu ovaj, staklenu bočicu i to je super iška, ali ti to kad otvoriš, to ima ovu kao, vidiš ovo, i to toliko slini, ja ne znam da li vi to sad možete da vidite, vidi ovo. Ali mislim kad je proizvod unutra. I to je 100 puta završilo na mojim kapcima. Na mojim kapcima nakon sat vremena truda, blendanja, tripovanja nekog luka. Ja ovako uzmem to i sad, pošto ja uvijek radim lice kasnije, to znate. Ne znam, ono, stvarno, bukvalno jednom 100 puta uradim prvo ovaj lice pa onda oči. Znači to se ovako poteglilo po, znači uzduži popreko po mom licu, znači htjela sam da ga ono razbijem. Tako da eto pakovanje naspram tog, naspram formule nije baš, nisu tu, nije tu sve u redu. Nije sve baš sjajno, ali inače on je super. Zatim sljedeći proizvod jeste ovaj Dewy Wet Look Stick od Catrice-a. Ovo sam koristila kao primer da bih potrošila ovaj užasni odvratni puder i buržoa i ovaj, kako se zove? Evo, bože, ćorala sam. Ovo je Revolution Conceal and Define. Zato što ovo čudo skroz mi daje, pošto mi je hipersuva koža, skroz mi daje tu neku mažđuru koja mi je potrebna. On je skroz providan. Bukvalno samo ti daje taj wet look. Ako je to nešto što voliš, ti to možeš da koristiš i, ove, i gore na, od gore na puder. I super ti bude sve. Znači, u zavisnosti jel, koliko ovaj se mastiš u toku dana, ali meni je stvarno odgovarao i to mi je ono kao spas, bukvalno spas. To je nešto što recimo bih koristila sa ovim puderom koji imam u stiku, ovaj Revlon Instafix koji želim da ovaj, da isponovam ove godine. Tako da treba mi nešto što, znaš ono, ili dodaš kapljicu ulja ili ovako neki primer da bi nekako rastopila tu ovaj, taj mat puder. Ukoliko imaš suvu kožu, tako da, to je to. Zatim, potrošila sam Hollywood Floss Filter, konačno, u pitanju je ovaj, Charlotte Tilbury. E, vidi kako se nakupilo ovdje na ovu četkicu. Skinula sam stoper. Ovo čudo je onako, ne znam da li se sjećate ovog proizvoda, evo ga, kao puder, ali primer, više kao nešto što se sija, nemaš, znači ne znam kakvu pokrivenost, i ako imaš neku teksturu po koži, ako imaš neke bumpove ili nešto, to će samo još više da se vidi i da, ono, ovo je nešto što se koristi ispod, par što se mene tiče. Ovaj, čekaj, treba mi maramica, sad sam se umusala. I ovo je nijansa broj 3. Definitivno, apsolutno nije moja nijansa. Ovo sam poručila preko Selfridgesa da mi stigne i tako sam na pamet izabrala bez veze. Ovako izgleda. Super je, hidrira, ultra giga mega preporučujem za korišćenje ovaj, ispod pudera, ali dobro razmisli koji si pod ton, a ne da kupiš nešto što je pink, a ti si žuta. Tako da, to je bila moja greška, ali je stvarno super iška. Koristila sam njen puder u nijansi broj 4 i taj mi je bio super iška, onako baš je bio na moj žuti poton i sve. I onda sam kao, pošto je tad bilo, čim se to pojavilo, kao svi su pričali, uvijek kao da uzmeš ovaj nijansu niže nego što puder koristiš kod nje, Charlotte Tilbury puder. I zato sam uzela trojku, ali sam se zajebala. Eto, kad slušaš druge, tako da ono. Zatim potrošila sam L'Oreal Star Drops. Jao, kako je ovo dobro. Oh.
Ovo je superiška, ovo sam hvalila, ovo su onako skroz zlatne šljokice za preko leta da se sijaju ramenca, da namažeš nogice, dekolte, šta god. Stvarno preporučujem, zato što ovo je prvi taj kao neki body glow koji sam probala da je stvarno jako dobar taj base. Obično taj base bude ili stave onako da bude ulje mašćura i malo šljokica, ili ga stave da bude onako skroz vodeno i onda kad se to setuje, to se skore i te šljokice samo ako odlete sa tvog tela posle 5 minuta, bukvalno, dovoljno je samo nešto da dodeneš ili da prolaziš kroz vazduh, one će da odlete. Ovo ceo dan traje, stvarno prelepo, predivno, zlato, savršenstvo, savršenstvo, mogu samo da hvalim. Ova pipeta je govno, znači to bukvalno zaboravi, to ništa ne radi. Možda ovako da malo moraš da skineš, pa onako okreneš bočicu, pa iscuri malo. Nadam se da se vidi prelepo. Naravno ti to izblendaš u kožu, ono, do ludila. Ali to je to. Za razliku recimo od ovih šljokica koje su bile prilično suve, ovo je 01 Cosmic Dust, u pitanju je Essence. Izgleda ovako divne, su bile onako kao neka, neke dugine boje, nešto na taj fazon, stvarno predivno. Ali pa možda uspete da vidite, jako, jako, jako je lijepa. Nijas, ja volim te, znači, šakice koje su, to sam pričala 150.000 puta, to su mi omiljene, ali su bile dosta onako suve i gde ih staviš tu, neće onako da se blenda. Katastrofa. Zatim, mine, da li možete vidjeti koliko je žminke odrežala? Zatim potrošila sam Lime Crime u nijansi Strip. Ovo je toper, zove se, znači iz kolekcije Diamond Crusher, sad sam rekla kako se zove. Lime Crime je u pitanju, gadnju boju nisam mogla da uzmem za sebe. Znači, bukvalno, ovo je najgadnija boja, stvarno, vidi ovo, za mene, meni ovo ne stoji, izgledam kao da sam izašla iz 80-ih, ali onako ona najpink, užas, užasa. Skinula sam i stoper i sve i potrošila sam ga, e sad, pošto je on već počeo bio malo da se suši i mene jako ta boja, znači ovo, pojavila sam vam se jednom u videu sa ovim, namjerno sam ostavila da se svi onako lepo ismejemo kolektivno, koliko mi užasno stoji. Ja sam bila pametna pa sam unutra stavila malo clear glossa, koji sam imala, ne znam ni šta sam stavila unutra, koji gloss sam stavila, nebitno, ali i onda sam ga nekako na taj način razvodnjela da više to bude glitar nego da bude ta pink boja i na taj način sam uspjela da ga potrošim. Nisam izlazila napolje, ovo sam koristila inside the house. Nisam stvarno mogla, znači bukvalno ovo je onda još onako dodatno taj sjaj. Ne, znači bukvalno. Za razliku recimo od ovog Catrice sjaja koji je predivan i koji više nema nigde da se nađe. Predivan! Najlepši. Kaže 0.30 je nijansa, a ne znam šta, ne. 0.30 Dazzling Starboy, predivna. Pogledaj. Ovo je toliko lepo, ovo je moj kolorit, ovo je... Naravno sam skinula stoper, ovo je toliko lepo, gledaj ovo. Gledaj ga, molim te, vidi kako je dobro. To je neko zlato, neki, ne znam, znači, takav glitter, takva kombinacija, takav sjaj. Predivno, predivno. Jo, Bože. Ne znam, bukvalno bi se kupala u ovome, a ovako sam već jedan potrošila koji je bio onako na nešto vanila, onako bele šljokice. Isto je bio predivan, predivan, lijep glas, savršen. Zatim, ovo je Bourjois All is Fabulous Extreme Resist. Znači, jedva preživeh, jedva preživeh ovo, katastrofa. Katastrofa, ne nikako. Apsolutno pogrešan za mene, nijansa ok i super je ova pumpica, sve je odlično, ali znači bukvalno malter na mom licu koji jednostavno ne može da, kao da imam neku masku gipsa, e tako,
tako izgledam sa ovim puderom, užas. Isto može da se kaže i za ovaj. Znači, ova dva su bukvalno identična. Možda je ovaj make-up rulšan još jači, još onako mati, još taj ono... Oh, skinula sam u stope, sve sam, stvarno sam se potrudila da bude ono F8.5 je nijansa i ovo je previše svetlo za mene. Evo ga. Nebitno, znači jako sam se radovala kada sam ga potrošila. Oh, baš je onako. I ni, znači da mi nije bilo ovih primera uljanih i koje kako da sam se nekako snalazila, stvarno ne znam šta bi, kako bi ga potrošila. Ali to je sad, razumeš, evo sad trenutno imam na sebi naš koji puder. Evo ga, imam ovaj. Ovaj puder jeste ok, moja nijansa, ali je isto tako nikakav. Nikakav. Ovo isto što sam pokazala, Revlon, i ne znam da li imam još jedan, ali taj volim puder. Ne znam da li imam još neki od tih tako problematičnih, ali ne, znači, i mene Ivan pita, si ti normalno, što to trošiš, znači, pustiš, tako ti nije, ne mogu, znači, nešto, u meni imam neki taj, ono, nemir, razumeš, ako to ne potrošim, ne znam zašto, volim, i volim, iskreno, da, evo ga, jebote, stoji ovaj Revolution Concealer Hydrate, ovaj mi je super, super, stvarno je hidratantan, divan, ali sam uzela pogrešnu nijansu, izgledam pink u ovom, o, kako sam tako, F8, katastrofa, ali čekaj, zar nisam ja imala ovakav još jedan, verovatno, pa sam dala vanji ili ne mogu sad im... Nebitno. Uglavnom, imam obsesiju da potrošim te stare putere koji su mi ostali. Mislim, nisu oni stari u smislu da su stari, nego ono koji su mi još ostali nakon ove godine panovanja. Tako da ne znam sa što sam pričala, ali, znači, da. Interesantno mi je to da kad mi taj neki, ne znam, sad ovaj buržoa ne funkcioniše, ja volim da pronađem sad taj, interesantno mi je pronađen taj neki primer koji sad će njega malo da smekša, ili ne znam, volim, nekako to me privlači, volim, to ne mogu da kažem, ali ovaj, ne znam, ovaj pink, ju majko, juče sam snimala za vas video, ovaj za outfite i šta ja znam, imala sam, znači, njega na licu, znači, ono, vidiš da je pink, ono, pink, bukvalno, ne znam kako da postvarim, moram sad, ne mogu da odolim, morate sad da mi udovoljite, ne znam koliko će se vidjeti na ruci, gledaj ti koliko je on više pink nego što sam ja, pogledaj ovo, znači, užasa, ništa gore za nekog koji ima svetlu maslinu, razumeš, da koristi pink puder, ali dobro, uglavnom sad smo skrenuli s teme. Potrošila sam Too Faced, ovo je moj čokoladni, ček samo da vidim tačno kako se zove, Chocolate Soleil, ali ovo je onaj tamniji. Chocolate Gold, da. Ovo sam kupila u Selfridgesu i ovo je za mene bilo magično. Ovo sam samo sad je malo se smuljalo ovdje stojalo, ali ništa lepše od muljave šminke, obožavam, znači korišćenu šminku. Ove, stvarno je divan i volim što ima ovo ovako i tako je cute i volim ta njihova pakovanja, znači ne znam, nekako ima nešto u vezi tog Too Faced-a što me ono nekako mi old school. Uglavnom, ovo sam kupila zajedno sa onom čokoladnom paletom. Jaoj, znači čekaj, sad sam se sva od ovih pudera i lip glosjeva i svega sva sam se izmastila. Ne mogu da otvorim ovo čudo. Evo ga, ovako on izgleda. Potpuno sam ga potrošila. On toliko miriše na čokoladu i kad ga stavljam skroz, ako mi uđe onako malo usta, osjetim skroz kao neki kakao, prelepo je, prelepo. Obožavam, kupila bih ponovo, formula divna, kremasta, razmazuje se, blenda se, savršeno. Apsolutno ga volim, joj. Tako volim taj ovaj... I sad mi se bilo... Uglavnom, stvarno sam uživala, volim ga i kupila bih ponovo, ali naravno samo, da, to nisam rekla, kupila bih svetliju nijansu, zato što je ova bila onako tamnija, nije toliko što je tamna, nego onako onaj hladni bronzer, znači ja to, pa onako ti se stvara blato malo,
to nisam voljela. Zatim imamo ovaj L'Oreal, ovo sam potrošila, ovo je neki highlight drops za telo, to je kao ove, evo ga, ali razlika između ova dva jeste da su ovo stvarno zlatne šljokice i stvarno glitter i stvarno imaš taj bronzani i sunčani look. Ovdje imaš sve to, ali na rose gold varijantu, bukvalno kao ovaj poklopac. I ovo je jako dobro za osobe poput mene koji imamo svetlu maslinastu kožu. Super ispadne, bolje nego ovo. Ovo je za nekog ko se kvarca ili ko je tamniji, ali ovo je baš onako za nas. Ove svetle olive i izgleda ovako, super je ovo pakovanje, sve opet ova pipeta apsolutno ne radi, možeš da je bukvalno baciš, ali mislim treba ti poklopac, tako da moja preporuka, divno miriše, divno, tako nosi sva nekako hidratantna, ostane isto ceo dan, brutalna je ta formula, ali nema toliko šljokica, je to jedina stvar koju kao mogu da zamerim. Zatim potrošila sam Golden Rose Liquid Glow Illuminator Tinted Prime and Highlight Starlight. Ovo je superiška, ovo sam koristila za noge, bukvalno sve, onako butine, lepo listovi, sve, to se tako sjaj, to tako dobiješ, ne znam, ima neki, ovo ti je naš onaj fazon, kad ga namažem, onda onako je iridescent i vidiš da se to šljašti i sve to superiška, ali tek posle nekog vremena, tipa posle par sati, u stvari kada otpadne taj prvi metalik šin, onda ostane taj predivni glitter koji je prelep, stvarno. Znači, ovo vam preporučujem za telo, divna stvarčica. Ovo sam, kada sam ga kupila ili ne znam odakle mi, sam ga koristila i za lice, samo što to je jako gusto meni sada. Više volim nešto što je onako tečnije kod tih highlightera, tako da za telo je stvarno brutalan i stoji ceo dan i imaš divne te šljokice i taj glitter leti, stvarno je savršenstvo. Zatim potrošila sam... ovo je Avonov lak koji sam sama pravila i on je šprej 100 godina, njega sam i panovala, onako divna pastelna kao neka ta kajsica i on je otišao, moj lakić. Zatim, ostala nam je jedna kremica, da, ovo sam kremu, jo bože, ovo nipošto, znači ako imaš suvu kožu kao ja, Katastrofa od ove kreme, jako je loša. Ovo je Naturally Good Organic Argan Oil. Ovo sam dobila kada sam poručila Lili, verovatno mi je bila neka promocija i onda sam ovo dobila besplatno u kremu. Znači, verovatno je zato i dele. Znači, katastrofa. Onako je, namažeš je posle nekog vremena kao da ništa nisi namazao. Znači, kao da ti je suvo lice i eto tako, umila si se i to je to. Znači, bukvalno moraš da koristiš sa drugim kremama. Ali ono što je problem i što me najviše iznerviralo u ovoj kremi jeste to da sam imala problema sa puderima, imala sam problema sa podlogama, sa primerima, neće da se složi ni sa čim, onda onako prave se one gromuljice, kuglice, koluta se, znači, ne. Zatim potrošila sam klasik Labello, obožavam, savršenstvo. Potrošila sam ovo Labello, ovo je esensu je u pitanju i zove se Nula Shine Bright Like a Diamond. Ovo je bila neka njihova kolekcija, nemam pojma, ja sam ga voljela to što je proziran, bio skroz providan i potrošila sam ga do kraja, nije bio ne znam kako sad hidrirajući, ali okej. Potrošila sam ga. Zatim potrošila sam ovo čudo. Ovo je, ovo je u stvari iscurelo, čekaj. Ovo je Avon Lip Gloss ulje, šta je već. Ovo je kao iz ove kolekcije. Evo ga. Koji sam malo predstavila na početku videa. Znači, ovo je bio divni lip gloss sa divnim ovim, kako se zovu, šljokicama. Stvarno je bio super, baš onako iznenađujuće superiška. Naravno da sam skinula stoper, potrošila sam ga skroz, stvarno sam uživala, baš onako proizvod od Avona da je super, tako sa tim šljokicama i to, onako su šljokice bile šarene. Ja sam rekla da će ovaj video da traje, znači znala sam tačno. Zatim potrošila sam lip gloss, u pitanju je 16 nijansa Let's Pumpkin Up Essence. Ovo je bila
prepuna nekog srebrnog glitera, užasna narandžasta nijansa, nikako mi nije stojala, osim ako ga ne stavim sa brown olovkom i onda preko. Tako sam i uspjela da potrošim moj lip gloss, inače nema šanse, zato što je jako pastelna, jako svjetla, jako onako concealer varijanta i nekako na mojoj žutoj koži još ovo narandžasto tako svjetlo, pa nema nikakav... ne, nikako. Tako da, jedino sam s tom olovkom uspjela da potrošim i ok. Ali mislim, volim tu njihovu formulu, volim Essence, lip glossove, stvarno su superiška. Zatim potrošila sam još jedan Aura, Beauty Blender. Stigao mi je novi. Mislila sam da poručim onaj od Essence, vidjela sam neki što nisam do sad probala, rekao, nema veze, ovaj sam na brzaka uzela, tako da to je to. Oni su jako... trošni, jako se brzo iskida i iščerupaju i nije baš najkvalitetnije, ali ja volim što je tako mekan, to mi se sviđa, mada oni Real Techniques su stvarno najbolji. Tako da to je to. Zatim potrošila sam balzam, kako se ovo čudo zove, 01 Koko, ne znam šta. Ovo je iz neke Essence novogodišnje kolekcije. Imala sam ovakav rozi, koliko se sećam, i njega sam prvo trošila, stvarno je superiška. Ovo je onako manje više nije bio nešto. Da li se osušio malo ili nešto mu je falilo, nisam baš bila zadovoljna. Ali eto, vamo. Zatim potrošila sam glitter, ovo je isto Essence, Make Me Special, ovo je bilo... pa nisam pokazala, čisto da vidite pakovanje kako izgleda. Evo ga, a ovo je ovaj gliter. Srebrni, bio je onako jako gadan i gust i srebrni i nekako sam ja to onako mazala toku leta koje kuda i to se potrošilo. Bila sam kreativna što se tiče stvari koje ne funkcionišu. Zatim Essence ruž, ja obožavam ove njihove Shine On Color Up broj 11. Božam, ovo vam preporučujem. Olovka za usne i ovo preko. Znači, dream, stvarno. Imam sve ove, ja mislim da sam kupila, osim tako nekih pinki i šta ja znam. Stvarno su sa zadovoljstvom ih, sam ih iskoristila sve. Vidi, do kraja, do samog kraja. Toliko divno mirišu. Mirišu onako kao na neku, ne znam, na slatkoću, na kokos, na kakao, na čokoladu, znači predivno. Jako je dobra formula, jako su hidratantni, kaže vam. Znači sad, pogotovo sad je u trendu da imaš tu olovku i od gore nešto sjajno i da bude to taj neki ombre. Olovka je ovo savršeno, savršenstvo. I sve te tako neke nude bojice tipa iz ove kolekcije su stvarno prelepe. Zatim, potrošila sam Toasted Marshmallow, pitanju je... NYX, ovo su oni njihovi lip butter glosses, šta li su već. Skinula sam stoper, naravno, i potrošila sam ga do kraja, vidi ga. Divna je boja, boja je onako skroz jesenja i meni se jako sviđa kako ova boja meni stoji. To je totalno u mom nekom. Malo ima taj neki sivi, malo ima taj neki pink fazon, ali... mislim da ide na tu neku, ali znaš ono, nije, viš, ima dosta te brown da može da prođe, da mi super stoji i jako ga, sam ga voljela. I volim tu njihovu formulu, meni se sviđa ova formula njihova. Znaš šta, malo je nezgodno zato što su jako pigmentovani ovi lip glossevi njihovi i onda ako ti se uhvati ono kosa ili nešto, totalno, a imaš ovakvu ono boju na usnama, znači to su ovako štrafte uzduž i popreko, tako da malo je to zajebano, osim ako nije sad nešto baš nude, ali ono ok. Zatim potrošila sam Jeffree Star lipstick, vidi ga, konačno. Ovo je bila nijansa koja, mislim da je Thirst Trap da se zove, iz one Thirsty kolekcije. Ovo imam sad već koju godinu i primetila sam da je počeo onako da se suši. Pogotovo ovi koji su ovako, kako da kažem, metalik, oni prvi krenu da se suše uglavnom. I ovo sam primetila, rekao, nećeš mi se vala osušiti, nema šanse. Tako da sam ga koristila sa tamnom olovkom i sa sjajem
koji god, da li ovaj esens, da li, znači, kombinovala sam svašta, zato što je ovo boja koja meni odvratno stoji. Znači, ne znam drugačije da vam objasnim. Evo, čak sam skinula i stoper i pokazat će me, evo više, ona je još, što ima tog lijepog glosa u sebi, kako sam ja to njega razmutila. Evo ga. Znači, jako je svetla, jako je onako sedef, ali onako na beo, taj metalik, mislim, totalno ono, promaše što se tiče mene i kupovine. Zatim sam potrošila ovaj Secrets of Contouring, znači, u pitanju je Debora. Mogu vam reći da ovo nije bilo loše. Malo mi je možda bila ova hladna ta brown, ta za konturisanje, ova strana, eto, vam pokazujem dobro. Malo mi je bila onako hladna da ide na to nešto sivo, ali okej, ništa specijalno, jako se lijepo blendala. Ovdje je ova kao highlight strana, samo što ovo je onaj highlight u smislu da highlightuješ lice, a ne highlight sa šljokicama. Tako da sam ovo koristila kao primer za senku i nisam koristila na licu. Tako da to je to. Jako su se lijepo blendale, boje pogotovo ova za konturu, tako da što li tiče stvarno mogu da pohvalim Deboru. O da. Ali ono u suštini, ne vjerujem da bih kupila ovaj proizvod ponovo. Zatim, poslednja, ovo je poslednja? Ne, nije poslednja. Pretposlednja stvar koju onda vam pokažem jeste Liquid Frost Jeffree Star Cosmetic u nijansi Frozen Peach. Znači ovako, nema dovoljno riječi kojima ja vama mogu da objasnim i da vam potpišem, razumeš, koliko je ovaj proizvod brutalan. Znači, stvarno. Ovo, ako voliš glitter, ako voliš sedef, ako voliš holo, ako voliš šljašt i sjaj, brutala. Na licu, savršen. Znači, sa mokrim ovim i staviš od gore na pudar, ništa, nema nikakvih pečeva, blata, da ti nestane pudar i takve stvari, ne. Sa svim, zato što je jako tanka formula, jako je ta tečnost, ta baza, sve nekako tanko je, onako jako se lijepo spreduje, jako se lijepo izblenda. Nema nikakvog blata, niti gustine. Isto tako za tijelo. Ovo sam mackala po ramenima, po dekolteu, znači to je... A pošto je taj kao Frozen Peach, ima taj neki gliter, ide na te neke naranđaste, ne naravnost, nego na te neke kao kajsijaste, pinkaste, ma divota, divota, stvarno ovo vam preporučujem, hiper, ultra, giga, mega, jako je dobro. Ovaj patent je govno, također, znači, mislim, u početku radi, ali posle nekog vremena ti možeš da se slikaš s ovom pipetom, moraš da okrećeš celu bočicu, znači u početku radi, okej, nemoj kažem da ne radi, klikneš ovde i to je sve to, ali ovaj, evo, ne znam koliko se vidi na kameri, koliko je uopšte ostalo divno, divota, divoća, znači obožavam ga, obožavam, obožavam. Stvarno vam preporučujem i ovo definitivno hoću da kupim i to hoću da kupim sve nijanse, bukvalno. I posljednji proizvod koji imam za vas jeste još jedan stik. Znači, gdje je onaj prvi stik? Evo ga. Ovo je Catrice-ov stik, a ovo je Essence stik. Ovo me na moja draga gmina koja me prati već 150.000 godina. Mislila je da je ovo, ali ovo je u stvari ovo. Ovo je onaj wet providan, a ovo je ovaj stik. Ovo čudo sam koristila. Znači, prelepo je, prelepo, prelepo. Na ramena, na rukama, na koje kuda po tijelu, divno. I blenda se, iako je stik, iako ga imam već duže vrijeme, stvarno nisam imala nikakvih problema. Iščupala sam ga bukvalno do kraja. Jako je bio lijep, isto tako kao i Frozen Peach, samo u stik formuli. Prepun glitera, sve tako ide na taj neki kajsijasti, neko ludilo, lepota, znači predivnoća. Tako da, to je to. Uživala sam. Ljubim vas puno, gmine. To je sve. Završili smo, znači ukočila sam se. Nadam se da ste uživali ovim emcijama. Kažem ženom, znači napišite mi dole vaš neki taj... Nemam pojma, da li vam je stvarno ok da nastavim ovako, šta sad da vam pokazam, vidjeli ste vi sto puta, mislim, bla bla bla. Nema potrebe, bolje da vam pokažem kada otkrijem neki novi proizvod i potrošim ga, jer ću onda top znati, ono da kažem, e, ovo je top zato i zato, ili ovo je dobro zbog ovog nije, ili je kompletno sranje. Tako da, to je to. Ljubim vas puno, ostavite mi dole komentar i vidimo se u sljedećem videu.